Nemačka kancelarka Angela Merkel kaže da Evropa mora da izbegava ponovo zatvaranje granica po svaku cenu. Da li je sve bilo uzalud? S obzirom na to da Španija, Francuska i Nemačka beleže najveći dnevne poraste broja zaraženih od izlaska iz karantina, strah od toga da je Evropa uništila svoju najbolju šansu za ukročivanje koronavirusa raste iz dana u dan. Evropljani su se nadali da će ovog leta ublažiti restrikcije na putovanje bez većih posledica, jer je manje verovatno da će ljudi zaraziti dok na otvorenom prostoru uživaju u toplom vremenu. Mnogi evropske ekonomije zavise od turizma i nisu mogle sebi da priušte sezonu praznih ležaljki i restorana. Aviokompanije i hoteli propali bi bez novih rezervacija. Ljudi su jako želeli da ponovo vide svoje prijatelje i članove porodice koji žive u inostranstvu. Čini se da eksperiment propao. Avgust se još nije završio, a broj zaraženih eksplodirao je u zapadnoj Evropi. Jugoistočna Evropa, koja je izbjegla najgori početni talas virusa, nije u mnogo boljoj situaciji. Nemačka, koja je važila za šampiona u obuzdavanju virusa na proleće, u subotu je zabeležila više od 2000 novih slučajeva, što najveći dnevni skok još od aprila. Mnogi za novonastalu situaciju krive prerano otvaranje granica. Smatra se da je skoro 40% nedavnih slučajeva u Nemačkoj povezano sa inostranstvom, a slično je i u Italiji, gde je skoro trećina novih slučajeva uvežena iz inostranstva. Veliki broj novih slučajeva u Evropi povezan je i sa žurkama. Francuska, sa skoro 5000 novih infekcija prijavljenih u nedelju, kaže da je to njen glavni izvor novog talasa. Nije ni čudo što je evropski komesar za trgovinu Phil Hogan pod pritiskom da da ostavku nakon što je prisustvovao hotelskoj večeri sa oko 80 gostiju, što je suprotno irskim pravilima. Nemačka kancelarka Angela Merkel kaže da Evropa mora da izbegava ponovno zatvaranje granica po svaku cenu. Slobodno kretanje je centralna vrednost evropskog projekta, a zatvaranje granice doprinelo je ekonomskom kolapsu na proleće. Ipak, političari više ne mogu da zanemare činjenicu da ljudi hvataju virus u inostranstvu i donose ga kući.